u to ne zalazim, ali povreda Poslovnika. Poštovana predsedavajuća, ja bih vas zamolio da se maksimalno poštuje član 104. Poslovnika o radu Narodne skupštine, koji ste u nekoliko navrata prekršili. Više puta sam vam sugerisao, javljajući se i preko elektronskog sistema i, da kažem ovako, usmeno i direktno, da apsolutno imam pravo na repliku u odnosu na izlaganje predsednika poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandra Martinovića, koji me direktno pomenuo po imenu i prezimenu, što je osnov po članu 104. stav 1. za dobijanje prava na repliku. Prosto je neverovatno da mi iz opozicije ne možemo da odgovorimo na prozivke, uvrede, klevete i neprestana etiketiranja koje dolaze od strane vladajuće većine. Pa valjda je to osnovno demokratsko i parlamentarno pravo da možemo da odgovorimo na napade. Jer zamislite koliko je to problematičan napad kada Aleksandar Martinović govori o Bošku Obradoviću, a da ja nemam pravo da mu odgovorim. Nemojte ulaziti u repliku, nego na povredu Poslovnika. Dakle, ja nemam pravo da odgovorim na napade i pominjanje mog imena i prezimena. Samo kada dobijete, naravno. Kada dobijete po članu 104, 1, 2, 3 i 4 ima stava i niste ga dobro pročitali, jer po stavu 3 postoji jedna osoba koja odlučuje o tome da li ima osnova za repliku ili nema osnova za repliku.